Donato Carisi, Lovac na duše. 17:14. Ništa nije rekla kolegama o opasnosti koje se izložila u hodniku ispod Larine kuće. Nije o tome razgovarala ni sa inspektorom Kamusom. To nema veze s devojkom, tiče se samo mene i Davida. I onda se više nije plašila. Shvatila je da je njen progonitelj imao drugi motiv, a ne da je ubije. Bar ne još. U tunelu je to mogao da uradi mnogo pre nego što je telefonirala. Nije jednostavno propustio priliku, namerno se uzdržao. Kontrolisao ju je. Kamuso je ipak primetio da nešto sa njom nije u redu. Našao ju je potresenu, a Sandra je to pripisala umoru i gladi. Zato ju je inspektor Kicoški pozvao kod Francesca u tipičan rimski restorančić na Fikovom trgu. Jeli su picu usred popodneva, uživajući u mirisima i zvucima kvarta, dok su sedeli za stolom u bašti restorana. Oko njih Rim sa svojim kamenim ulicama, zgrade sa starim fasadama, bršljen koji se prkosno penje na balkone. Odmah potom vratili su se u stanicu policije. Kamuso joj je, poput vodiča, pokazivao lepu zgradu u kojoj je imao sreće da radi. Sandra je izbegla da mu kaže da ju je poznavala, jer je već istraživala u arhivu, nasamarivši kolegu. Smestili su se u kancelariju inspektora. Čak i tu su visoki svodovi bili oslikani freskama, ali nameštaj nije odavao inspektorov ekscentrični ukus, već je bio veoma umeren i minimalan, za razliku od samog Kamusa, koji se kretao kao šarena mrlja po prostoriji. Dok je stavljao purpurni sako na fotelju iza radnog stola, Sandra primeti da je oko zgloba nosio dugmad za manžetne s tirkizom i omače je se osmeh. Potpuno ste sigurni da je Lara trudna. Već su dotakli tu temu u restoranu. Kamuso se nije mirio sa idejom da žene posjeduju 6 čulo za određene stvari, iako je ona imala odlične dokazne elemente koji idu u prilog njenoj tezi. Zašto sumnjate? Kamuso raširi ruke. Saslušali smo prijatelje i kolege s fakulteta. Niko nije pomenuo da je imala momka ili nekoga sa kime se povremeno viđala. Prema analizama o korišćenju telefona i elektronske pošte, nije se pokazalo da je sa nekim bila u vezi. Nije neophodno da budu u vezi da bi ostalo u drugom stanju. To reče kao da je najočiglednija stvar na svetu. Iako je shvatala zašto se inspektor koleba, Lara nije izgledala kao osoba za povremene odnose. Nešto me zanima u vezi sa Jeremiahom Smithom. Osim ovog posljednjeg, prethodnih puta žrtve je otimao po danu, ubeđujući ih da piju s njim. Čime je takav tip mogao da privuče devojke? Već 6 godina pratim slučaj ovog serijskog ubice i ne znam. Kakav god način da je koristio, bio je prokleto efikasan, reče Kamuso, vrteći glavom spuštenog pogleda. Svaki put ista priča. Devojka nestane, upotrebimo sve resurse da je nađemo, znajući da imamo samo mjesec dana na raspolaganju. 30 dana tokom kojih glumimo za porodice, novine i javno mnjenje. Uvek iste fraze, iste laži, potom bi vreme isteklo i našli bismo leš. Napravi podužu pauzu. Kada sam pre nekoliko večeri shvatio da je taj tip u komi krivac, odahnuo sam. Bio sam srećen. Znate šta to znači? Ne. Radovao sam se što drugo ljudsko biće umire. Zapitao sam se šta mi se to dešava. Užasno je to što je taj čovjek uradio. Naime, učinio je da postanemo kao on. Jer samo monstrumi mogu da se raduju smrti. Pokušavao sam da ubedim sebe da će u suštini njegovim krajem druge devojke biti pošteđene. Taj događaj spasava živote. A naši, ko će nas spasti od sreće koju smo osjećali? Hoćete da mi kažete da je, kada ste otkrili da je oteo još jednu,
to bilo skoro uteha. Ako je Lara još živa, naravno, Camusso se gorko nasmeja. I to je prilično monstruozno. Ne čini vam se? Mislim da jeste, slaži se Sandra. Kao da njen spas zavisi od buđenja Jeremiah Smitha. Taj čovjek će verovatno ostati biljka do kraja života. Šta kažu lekari? Čudno, ništa im nije jasno. U početku su mislili da je infarkt, ali posle detaljnih kliničkih ispitivanja isključili su tu mogućnost. Traže neurološko oštećenje, ali još uvijek ne uspevaju da ga otkriju. Moglo bi da se radi o dejstvu nekog toksičnog agensa, možda otrova. Camusso je bio prinuđen da prizna. Analiziraju krv da bi pronašli supstancu. A ako je tako, onda je umešan još neko. Neko ko je pokušao da ga ubije. Ili da namesti da ga ubije sestra jedne od žrtava. Sandra poveza tu informaciju sa slučajem Figaro. Postojalo je određeno slaganje između načina na koji je ubijen Federico Noni i onoga što je urađeno Jeremiah Smithu. Ličilo je na smaknuće. Obojice su bili kažnjeni za svoje zločine ili za svoje grehe, reče za sebe. Sačekajte trenutak, hoću da vam pokažem nešto. Sandra je bila zamišljena i nije shvatala na šta inspektor misli. Camusso se udalji iz torbe uze laptop, uključi ga i postavi ispred nje. Nedelju dana pre nestanka na arhitektonskom fakultetu bila je diplomska žurka. Otac diplomca arhitekture snimio je sve videokamerom. Pustio je snimak. Ovo su posljednje Larine slike pre nego što je nestala. Sandra se nagnu prema ekranu. Slika se tresla, čuli su se glasovi i neko se smejao. Snimak se proširi na aulu. Bilo je 30 zvanica i neki su nosili smešne kape. Razgovarali su podeljeni u manje grupe. Na katedri su bila poredana razna pića i mnogi su u ruci držali čaše. Bila je i torta, ali je ostalo samo pola. Snimatelj se kretao među gostima, pozivajući ih da kažu nešto u kameru. Neko je pozdravljao, neko se trudio da bude duhovit. Videokamera se zaustavi na jednom dečku koji se odvažio i držao sarkastičan monolog o fakultetskim mukama. Oko njega su stajali prijatelji i smejali se. Iza njegovih leđa, u dnu, bila je devojka koja je izgledala kao da nema veze sa žurkom. Bila je naslonjena na klupu sa skrštenim rukama i izgubljenim pogledom. Radost nije uspevala da je zarazi. To je ona, reče inspektor, kao da mu je to bilo potrebno. Sandra ju je pažljivo osmotrila. Klatila se i grizla usnu zabrinuto. Zar nije čudno? Podsjeća me na ono kada medije objave fotografiju žrtve nekog zločina. Uvijek je uzeta sa nekog događaja koji nema veze sa onim što im se dogodilo. Venčanje, izlet, rođendan. Možda se njima nije sviđala ta fotografija. Sigurno, dok su bili u toj pozi, nisu mislili da će ta slika završiti u novinama ili na televiziji. Mrtvi koji se iz prošlosti smeju na fotografijama. Sandra je dobro znala kako izgleda osjećaj kada se nađe pred neprikladnom radošću. Možda im tokom života nikada nije pala na pamet ideja da postanu poznati. Iznenada umru i ljudi saznaju sve o njima. Bizarno, zar ne? Dok se Camusso gubio u tim razmišljanjima, Sandra primeti malu promjenu u Larinom izrazu lica. Njen instinkt forenzičkog fotografa nanjušio je detalj. Vratite nazad, molim vas. Inspektor je pogleda i posluša, ne tražeći objašnjenje. Sada usporite sliku. Sandra se namesti, čekajući da se čudo ponovo desi. Na Larinim usnama pojavi se reč. Govorila je, reče Camusso iznenađen. Da, govorila je, potvrdi Sandra. I šta je rekla? Pustite ponovo. Inspektor je više puta premotavao snimak, dok se Sandra naprezala da uhvati svako slovo.
Kaže, đubre. Kamuso je pogleda zbunjeno. Sigurni ste? Sandra se okrete prema njemu. Rekla bih da jesam. A na koga je ljuta? Sigurno na nekog muškarca. Pustite dalje i pokušajmo da shvatimo ko je. Inspektor ponovo pusti snimak. Snimatelj je bio prilično nedisciplinovan, nije im davao vremena da jasno vide lica Svanica, sve dok se kadar ne pomeri udesno. Sandra je imala utisak da prati Larin pogled. Nije bio izgubljen, kao što je mislila malopre, već je gledala nekoga. Možete li da pauzirate za trenutak, upitala je inspektora pokazujući na ekran. Kamuso to učini. Šta je u pitanju? Sandra je ugledala muškarca od oko 40 godina koji se smeje okružen grupom studentkinja. Nosio je plavu košulju i imao je razvezanu kravatu. Drzak izgled, kestenjasta kosa, svetla oči. Privlačan tip. Držao je ruku na ramenu jedne od devojaka. To bi bilo đubre, pitao je inspektor. Ima takvo lice? I mislite da se radi o ocu deteta? Sandra pogleda Kamusa. Neke stvari se ne mogu utvrditi snimkom. Inspektor je shvatio gaf i pokušao da se izvuče dosetkom. Mislio sam da vam žensko čulo sve govori. Ne verujem, pretvarala se da se jada, ali možda bi bilo korisno pročeskati malo s njim. Sačekajte, reći ću vam ko je. Kamuso obiđe oko radnog stola i proveri nešto u dokumentima. Popisali smo ko je bio prisutan na žurki, za svaki slučaj. Sandra se iznenadi efikasnošću rimskih kolega. Pošto je pogledala spisak, inspektor izjavi. Christian Lorieri, asistent istorije umetnosti. Jeste li ga saslušali? Nije imao nikakav kontakt sa Larom i nije bilo pravnog razloga, ni istražne potrebe da ga ispitamo. Kamuso nasluti ono što je prolazilo kroz glavu. Ako jeste otac deteta, koje devojka nosi i zna za njega, sumnjam da bi bio raspoložen da razgovara sa nama. Oženjen je. Sandra promisli malo o tome. Ponekad je potrebno isprovocirati reakciju. Reče maliciozno. Kamuso je izgledao zainteresovano. Kako mislite to da uradite? Najpre moram da odštampam neke fotografije. U hodnicima arhitektonskog fakulteta bilo je mnogo studenata. Sandri je uvijek bilo zanimljivo kako studenti razvijaju sličnosti u zavisnosti od oblasti koju uče, kao da odgovaraju na neku vrstu genetskog koda koji identifikuje pripadnost i čini se da se kod svih razviju slične karakteristike. Naprimjer, studenti prava bili su nedisciplinovani i takmičarski raspoloženi. Oni sa medicine, rigorozni i sa morbidnim smislom za humor. Na filozofiji su bili melanholični i svi su nosili odeću za broj dva veću. Arhitekte su, međutim, bile neočešljane i sa glavom među oblacima. Vratar ju je uputio u kancelariju Christiana Lorierija i sada je tražila njegovo ime na pločicama, na vratima. U policiji je odštampala fotografije koje je sačuvala u telefonu. Snimci vile Jeremaja Smitha, ali i kopije onih sa Davidove lajke, od kojih je srećom napravila duplikate. Bilo je slika Larinog stana, ali najviše slika kapele Svetog Ramona Penjafortskog. Kada samo pomisli da je htjela da ih obriše, verujući da joj ne trebaju. Međutim, sada su joj mogle biti korisne. Vrata kancelarije asistenta istorije umetnosti bila su otvorena. Lorieri je sedeo sa nogama podignutim na radni sto, zaokupljen čitanjem nekog časopisa. Bio je lep čovjek, baš kao što je izgledao i na snimku, klasični, razbarušeni 40-godišnjak koji dovodi studentkinje do ludila. Suština njegove ličnosti sadržala se u starkama koje je nosio. Prenosile su poruku mirne pobune. Sandra pokuca sa osmehom.
Asistent podiže pogled. Ispit je pomeren za sljedeću nedjelju. Ona je sela, iako je nije pozvao da uđe, doprinoseći opuštenoj klimi koja je vladala u prostoriji. Nisam ovdje zbog ispita. Konsultacije su ponedjeljkom, sredom i petkom. Nisam studentkinja, objasnila je, potom izvadi znatku. Sandra Vega, policija. Lorieri nije izgledao iznenađeno i nije pružio ruku da je pozdravi. Samo je iz učtivosti spustio noge sa stola. U ovakvim slučajevima trebalo bi reći, šta mogu da učinim za vas, agente? Nasmeja se pokušavajući da pridobije njenu naklonost. Sandri je bio odbojan njegov šarm, podsjećao ju je na Šalbera i siroti asistent nije mogao ni da pretpostavi koliko je to bilo na njegovu štetu. Radim na jednom slučaju i potrebno mi je da se konsultujem sa istoričarem umetnosti. Uputili su me na vas. Christian Lorieri, osloni se na sto začuđen. Zaista? O čemu se radi? Možda sam pročitao nešto u novinama. Poverljivo je, namignu mu Sandra. Da, razumem, složi se. Stojim vam na raspolaganju. Ponovo joj se nasmeja. Ako to još jednom uradi, uperit ću mu pištolj u facu, pomisli Sandra. Trebalo bi da pogledate ove fotografije i da vidite da li prepoznajete neko od mesta. Pružim mu fotografije kapele Svetog Ramona Penjafortskog. Našli smo ih u džepu jednog osumnjičenog, a ne uspevamo da shvatimo odakle potiču. Lorieri stavi naočare i poče da proučava slike. Uzimao je jednu po jednu fotografiju sa gomile, podižući ih ispred sebe. Postoje pogrebni simboli, dakle rekao bih da je sigurno neka kapela. Vrlo je verovatno da se nalazi u nekoj crkvi. Sandra ga je posmatrala, čekajući pravi trenutak i reakciju. Postoje različiti stilovi, teško je utvrditi gdje se tačno nalazi. Video ih je više od 10 kada naiđe na prvu fotografiju Larinog stana. Ima jedna koja nema veze sa... Zaustavio se. Kada je video i drugu i treću, osmeh prestade. Šta hoćete od mene? Reče nemajući hrabrosti da je pogleda u oči. Vi ste već bili u toj kući, zar ne? Čovjek odloži gomilu fotografija i prekrsti ruke, zauzevši odbrambeni stav. Samo jednom. Možda dva put. Neka bude i tri puta i nećemo ići dalje. Da li vam odgovara tako? Provocirala ga je Sandra. Lorieri potvrdno klimnu glavom. Bili ste tamo i one večeri kada je Lara nestala? Ne, te večeri nisam, trudio se da pojasni. Otkačio sam je nekoliko nedjelja pre toga. Otkačio, ponovi Sara užasnuta. Hteo sam da kažem da... Uostalom, znate šta hoću da kažem? Oženjen sam. To podsjećate mene ili sebe? Asistent ustade i približi se venecijanerima na prozoru. Nervozno je prelazio rukom po glavi, držeći drugu ruku na boku. Kada sam saznao da je nestala, hteo sam da odem u policiju, ali potom sam pomislio na sva pitanja koja bi mi postavili. I mojoj ženi, pa rektoru, pa fakultetu i da više ne bih bio u stanju da držim u tajnosti celu stvar. To bi bila tragedija i za moju karijeru i za moju porodicu. Mislio sam da je to samo bio Larin hir, način da privuče moju pažnju i da će se na kraju vratiti kući. Nije vam pala na pamet pomisao da je učinila nešto nepromišljeno zbog vašeg odbijanja? Lorieri joj okrete leđa. Naravno, priznate. Prošlo je skoro mjesec dana, a vi niste ništa rekli. Naglašavajući svaku reč, Sandra je pokušala da njeno gađenje izađe na videlo. Asistent je bio pod pritiskom, ali ponudio sam se da joj pomognem. Da abortira? Lorieri je shvatio da je u problemu. A šta sam mogao da uradim? To je bila samo avantura i Lara je to znala.
Nikada nismo izašli zajedno, nismo razgovarali telefonom, nisam imao čak ni njen broj. Činjenica da niste reagovali na nestanak devojke čini vas osumnjičenim za ubistvo. Ubistvo? A zašto? Bio je van sebe. Jeste li našli telo? Nema potrebe za tim. Postoji motiv. Ponekad je dovoljno i to da bi se nekome sudilo. Dođevola, ja nikoga nisam ubio. Spremao se da zaplače. Čudno, ali Sandra se sažali na njega. U prošlosti primenila bi pravilo dobrog policajca. Nikada nikome ne verovati. Ali mislila je da asistent govori istinu. Jeremiah Smith je oteo Laru. Plan da je odvede iz njenog stana bio je suviše dobro osmišljen. Ako je Lorieri hteo da je ubije, bilo bi mu dovoljno da je odvede na neko usamljeno mesto. Lara bi ga pratila, čak i da ju je ubio u napadu besa. Možda nakon svađe u njenoj kući ostali bi tragovi ubistva. Smrt je u detaljima, podsjeti se, ali ništa nije navodilo na pomisao da je Lara mrtva. Sada se smirite i sedite, molim vas. Čovek pogleda Sandru sjajnih i crvenih očiju. Dobro, smirit ću se. Ponovo sede šmrcajući. Sandra je imala dobar razlog da oprosti tu preljubu i njegov kukavičluk. Ja se ne razlikujem od njega. I ja sam prevarila, reče u sebi. I setila se jarko zelene kravate. Ali nije imala želju da podeli tu priču sa Lorierijem. Reče mu, Lara nije želala da vas dovede pred svršen čin. Rekla vam je da je trudna, da bi vam dala šansu. Ako je živa i treba da se vrati, slušam vas. Čovek nije bio u stanju da izusti ni reč. Sandra međutim na brzinu uze fotografije sa radnog stola, jer je htela da izađe odatle. Vraćala ih je u tašnu kada joj nepažljivo ispadoše. Prosule su se po podu i asistent se sagnu da je pomogne da ih sakupi. Pustite, pomoći ću vam. Sama ću, ne brinite. Sandra je pokušala da ubrza prikupljanje. Primeti da je među fotografijama završila i ona na kojoj je sveštenik sa ožiljkom na slepoočnici. Ispovednik. Okrete se prema Lorieriju, pokušavajući da shvati da li je dobro čula. Poznajete ovog čoveka, upita pokazujući na njega. Zapravo ne znam ko je, mislio sam na ovoga. Pokaza joj jednu od fotografija. Sveti Ramon Penjaforski, hteli ste da saznate o kapeli ili je to bio samo izgovor? Sandra pogleda sliku na kojoj je bio dominikanski kaluđer. Objasnite mi, molim vas. Pa nema mnogo toga da se kaže. Slika je nastala u 17. veku. Nalazi se u bazilici Svete Marije nad Minervom. Ne, mislila sam na sveca. Lorieri ustade i uputi se prema polici s knjigama. Osmotrio je knjige i sigurnim potezom izvuče jednu. Prelistao je stranice, pokazao Sandri reprodukciju slike, a potom pročita objašnjenje. Paenitentiarija apostolika je ogranak Svete stolice koji se oduvek bavio gresima i kaluđer Ramon je bio među najuglednijim članovima. U 13. veku bio je zadužen da sastavi tekst koji će analizirati moralne dileme da bi se olakšao rad ispovednika. Tekst je davao kriterijume za nedvosmislene procene i svakoj krivici odgovarala je jasna kazna. Sandra se prekori što ranije nije potražila informacije o kapeli. Onaj ko je ubacio ikonicu sa natpisom Fred ispod vrata hotelske sobe nije samo hteo da je privuče u zamku. To mesto imalo je značenje. Koliko god da je nije oduševljavala ideja da se vrati tamo, gde je neko pokušao da je ubije. Morala je da otkrije to značenje. 8:22. Klementeov talenat bio je da pronađe informacije. Posljednjih dana Markus je dobio višestruke potvrde njegovih sposobnosti. Nikada ga nije pitao kako uspeva u tome.
Pretpostavljao je da koristi arhiv, ali to nije bio njegov jedini izvor. Iznad njega mora da je bila tajna mreža koja je prikupljala novosti ili ih presretala. Istorijski gledano, crkva je oduvek bila u stanju da se uvuče u laičke institucije ili organizovane grupe koje su mogle da joj budu pretnja. To je bio neki oblik samoodbrane. Kao što je Klementa često ponavljao, Vatikan je bio miran i na oprezu. Ali ovoga puta njegov prijatelj prevazišao je sebe. Našli su se u nekoj sali za tombolu, odakle su kroz prozore mogli da nadgledaju ulaz u zgradu u kojoj je živela porodica Martini. Lokal je bio pun igrača, ali je svako bio koncentrisan samo na svoju igru. Aličin otac stavio je u kola dve velike torbe. Klemente pokaza na Fiatovu multiplu, parkiranu sa druge strane ulice. Bio je veoma uznemiren, uzeo je nedjelju dana odmora i podigao značajnu sumu iz banke. Misliš li da se sprema za bekstvo? Sigurno da je sumnjivo ponašanje, zar ne? A pištolj, kako znaš da ima pištolj? Prošle godine pucao je na čoveka koji je pokušao da namami neke mlade momke u parku. Nije uspeo da ga ubije samo zato što je policija intervenisala na vreme. Dao se u beg, ali niko od onih koji su prisustvovali pucnjavi nije želeo da svedoči protiv njega. Tako da nisu mogli ni da ga osude, jer tokom pretresa njegove kuće nisu uspeli da nađu pištolj. Suvišno je da ti kažem da nema dozvolu za nošenje oružja i da ga je sigurno nabavio na crno. Bruno Martini. Tako se zove, i Markus se seti da je njegova ćerka nestala upravo u parku. Sudija? Odmahnu glavom, samo nam je još to trebalo, dođevola. Posle toga žena ga je ostavila i odvela drugo dete. Nikada nije uspeo da se pomiri sa nestankom ćerke. Već 3 godine sprovodi lični krstaški rat i često se sukobljava sa snagama reda. Danju radi kao vozač autobusa, a noću traži ćerku. Obilazi najmračnija mesta, u nadi da će uspjeti da je nađe. Mislim da pre svega očekuje da nađe odgovor, koji će mu dati bar malo mira. Markus napravi paralelu između te situacije i one bračnog para Roka. Filipovi roditelji nisu se predali mraku. Nisu mu širom otvorili vrata da zaposedne njihov život. Zlo koje su doživeli nisu pretvorili u zlo koje treba uzvratiti. Bruno Martini će nastradati. Klemente se složi s njim. Astor Gojaš bio je bezbedniji od predsjednika. Njegovi telohranitelji ubili bi ga pre nego što bi uspeo i da zapuca. Ideja da odmah potom pobegne bila je čista iluzija. Dok su čekali da Martini izađe iz kuće, Klemente uputi Markusa u druge novosti od tog dana. Policija je počela da traži Laru. Nije mogao da veruje. Otkad? Povezali su nestanak sa slučajevima Jeremiah Smitha. Zasluga pripada i nekoj policajki iz Milana koja sarađuje sa njima. Markus je shvatio da se radi o ženi sa kojom je sklopio pakt, ali nije rekao ništa. Ta vest ga je ohrabrila. Ima još nešto. Lekari su isključili mogućnost da je Jeremiah imao infarkt. Pomišljaju na trovanje i sada vrše toksikološka ispitivanja. I tu si bio u pravu. A znam i o kojoj supstanci je reč, dodade Markus. Sukcinil holin. Parališe mišiće i može da izgleda kao srčani udar. Osim toga, ne ostavlja tragove u krvi. Omače mu se izraz zadovoljstva na licu. Mislim da je mog tajanstvenog kolegu ispovednika inspirisalo samoubistvo hirurga Canestrarija. Klemente je bio zadivljen jer je njegov učenik sjajno polagao svaki ispit. Jesi li već odlučio šta ćeš raditi kada se ovo završi? Svidelo bi mu se da se bori za druge.
da bude u kontaktu sa ljudima, pomalo nalik na ono što je video da radi sveštenik u Caritasu. Ali jedino reče, za sada izbegavam da mislim o tome. Hteo je da doda još nešto, ali mu prijatelj skrenu pažnju dotirnuši mu ruku. Izlazi. Pogledaše kroz prozor i ugledaše Bruna Martinija gde ide ka svojim kolima. Clemente dade ključeve svoje pande Markusu. Srećno, reče mu. Grad se praznio, jer je bilo vreme večere i multipla je lagano prošla kroz saobraćaj. Markus je uspevao da je prati bez muke, održavajući sigurnu udaljenost kako ga Bruno ne bi otkrio. Martini je krenuo van Rima. To je zaključio pošto je pročitao saobraćajne znake koji su potvrđivali putanju. Ali najpre se zaustavi kod jednog bankomata. Markusu je to odmah bilo čudno, jer mu je Clemente rekao da je tog dana već podigao novac iz banke. Vide ga kako se vraća u kola i nastavlja dalje. Međutim, posle desetak minuta, ponovo se zaustavio, ovoga puta da uzme kafu u nekom kafiću punom gostiju koji su gledali utakmicu. Bruno Martini nije pokazivao znake da poznaje nekoga. Nikoga nije pozdravio i izgledalo je da njega niko ne prepoznaje. Pošto je popio kafu, platio je i nastavio put. Uputio se u deo grada sa ograničenim saobraćajem. Svetli ekran pokazivao je da je zabrana na snazi, ali ne mareći za kaznu, prošao je kraj video kamere koja je zabeležila tablice. Markus je mogao jedino da ga prati. U tom trenutku Martini pođe za obilaznicom koja je vodila ka severnoj periferiji Rima. Pojavio se pred naplatnom rampom autoputa i uzeo kartu za ulaz. Posle nekoliko minuta napravio je i treću pauzu da sipa gorivo. Markus ga je sačekao u zaustavnoj traci, odmah posle pumpe, gledajući ga u retrovizoru dok je mirno točio gorivo i plaćao karticom. Ponovo je pošao, vozeći umerenom i konstantnom brzinom. Markus se pitao gde ide. Nije shvatao šta se dešava, nešto mu je promicalo. Pošao je ka Firenci, ali prešavši desetak kilometara, ponovo se zaustavio na pumpi. Ovoga puta Markus odluči da uđe za njim. Parkirao je i ušao u auto grill. Bruno Martini kupio je paklicu cigareta i naručio drugu kafu. Markus se pretvarao da gleda časopise dok ga je zaklonjen rafom, posmatrao kako pije kafu za šankom. Kada je završio, čovek načini pokret koji Markus u trenutku nije znao da protumači. Podigao je pogled, sve dok nije susreo objektiv sigurnosne kamere postavljene iznad kase i ostao tako miran nekoliko sekundi. Pustio je da ga snimi, pomisli Markus. Potom Martini spusti šoljicu i pođe stepenicama koje su vodile u toalet na spratu ispod. Markus se uputi za njim. Pošto je ušao i uverio se da su sami, stiže ga dok je prao ruke. Stao je malo dalje od njega i otvrnuo česmu. Čovek ga pogleda u ogledalu, ali bez posebnog interesovanja. Treba vam alibi, gospodine Martini. Reči su ga uhvatile nespremnog. Meni se obraćate. Bankomat, pumpa, sva mesta sa kamerama za nadzor. Sigurno vas je neko primetio među navijačima koji su se skupili u baru zbog utakmice. Baš lukava ideja da dobijete i kaznu, pa čak i vožnja autoputem. Naplatne rampe beleže ulaz i izlaz, ostavljate tragove tako da se beleže sva vaša kretanja. A gde tačno idete? Čovek se približi pretećeg izgleda. U očima mu se video bes što je razotkriven. Šta hoćete od mene? Markus mu uzvrati pogled bez straha. Hoću da vam pomognem. Muškarac je bio spreman da ga napadne, ali se suzdrža. Naprasita narav primećivala se po načinu na koji je pomerio snažne ruke, kao i u položaju ramena. Bio je poput lava, spremnog da napadne. Vi ste pandur? Markus ga je pustio da veruje u to, ne odgovorivši.
Alberto Canestrari, Astor Gojaš. Znate li ih? Martini uopšte nije reagovao, niti oklevao. Izgledao je samo izgubljeno. Poznajete li ih ili ne? Ko si ti, dođavola? Može li se znati? Ti samo bežiš, zar ne? Nisi drugačiji od mene. I ti pokušavaš nekome da pomogneš. Kome? Bruno Martini koraknu unazad, kao da je zadobio udarac u lice. Ne mogu. Moraš da mi kažeš, inače će sve biti uzalud. Ta osoba neće uspeti da se osveti. Večeras će umreti. Približio mu se, ponavljajući mu. Ko je to? Čovek se osloni na jedan od lavaboa i stavi ruku na čelo. Došla je kod mene juče. Rekla mi je da je njen sin, koji je nestao, zapravo mrtav i da može da nađe ubicu. Camila Roca. Markus to nije očekivao. Martini potvrdno klimnu glavom. To što se dogodilo našim porodicama pre 3 godine, ujedinilo nas je. Posle nestanka, Alice i Filipo postali su kao brat i sestra. Camila i ja smo se upoznali u policiji i od tada nas je bol povezala. Camila je bila uz mene kada me žena ostavila. Bila je jedina koja me razumela. Zato nisam mogao da je odbijem kada mi je zatražila pištolj. Markus nije mogao da veruje. Porodica koja je umeđu vremenu znala da odgovori na bol novorođenim sinom, da pokušaju da idu dalje, sve to je iluzija. I mogao je da vidi Camilin plan. Ništa nije rekla mužu i iskoristila je činjenicu da je van grada. Krila je od njega, jer u slučaju da se nešto dogodi, jedno od njih moralo je da ostane da pazi dete. Eto zašto tog popodneva dete nije bilo sa njom. Sigurno ga je ostavila kod nekog na čuvanje. Camila je znala da nelegalno poseduješ pištolj. Dao si joj ga i onda si pokušao sebi da stvoriš alibi u slučaju da nešto krene naopako i da policija poveže oružje s tobom, budući da si ga već upotrebio kada si sebi uvrtao u glavu, da si pozvan da sudiš. Markus je znao da ga je priterao uza zid. Više nije mogao da mu poriče istinu. Camila ti je rekla kakve su joj namere. Pre nekoliko dana primila je telefonski poziv. Anonimni glas joj je saopštio da će da bi našla čoveka koji je naredio ubistvo njenog Filipa biti dovoljno da večeras ode u hotelsku sobu. Naredbodavac ubistva zove se Astor Gojaš. Koja soba? Koji hotel? Upita odmah Markus. Martini je i dalje gledao u noge. Pomislio sam na to šta bih ja uradio. Ništa nije garantovalo da je to istina, a ne neukusna šala. Ali sumnja te natera da veruješ u bilo šta. Ona tišina je nepodnošljiva. Hoćeš samo da je prekineš. Niko drugi ne može da je čuje. Ali za tebe je pravo mučenje. Od nje gubiš razum. Neće ga pucnji iz pištolja zaustaviti. Reci mi, gde je sada Camila? Molim te. Egzedra, soba 303. 20 časova. Temperatura se spustila nekoliko stepeni zbog razlike u odnosu na jutro. Pala je izuzetno fina izmaglica obojena u narandžasto uličnim svetiljkama. Kao da ide u potragu za požarom, Sandra je očekivala da će svakog trenutka ugledati plamenove na obzorju. Na trgu sa obeliskom i slončetom vernici su zastajali da razgovaraju posle kraja mise. Prođe između njih i uđe unutra. Za razliku od prethodnog puta, crkva nije bila pusta. Turisti ili obični vernici kretali su se po bazilici. Sandra se oseti smireno zbog njihovog prisustva. Uputila se odmah prema kapeli Svetog Ramona Penjafortskog. Htela je da shvati. Kada je stigla do bedno ukrašenog oltara, našla se ponovo pred portretom sveca. Sa njene leve strane nalazila se freska Hrist sudija između dva anđela, oko koje su stajale voštanice i parafinske sveće. Ko zna za kakve molitve su gorele
ili kakvi gresi su se ispaštali u tim plamenovima. Ovoga puta Sandra je shvatila značenje simbola koji su se nalazili oko nje. To je bilo mesto pravde. Sud za duše, pomisli. Jednostavnost kapele u odnosu na druge, koje su krasile baziliku, davala je prostoru odgovarajuću strogost. Ikonografija je opisivala pravo suđenje. Hrist je bio jedini sudija kojem su pomagali njegovi anđeli, dok mu je sveti Ramon, ispovednik, izlagao slučaj. Sandra se nasmeši. Imala je potvrdu da prvi put nije tu dovedena slučajno. Nije bila balistički stručnjak, ali hladne glave mogla je ponovo da razmotri pucnjavu od prethodnog jutra. Odjek pucnjave izgubio se u crkvi, sprečavajući je da shvati gdje je stajao strelac. Ali posle onoga što je se dogodilo u hodniku ispod Larine kuće, sumnjala je da neko zaista želi da je ubije. U tunelu bi bila savršena prilika za strelca, ali nije je iskoristio. Nešto unutar nje isključivalo je mogućnost da se radi o dve različite osobe. Onaj koju je namamio u baziliku hteo je da proveri šta zna, jer David mora da je otkrio nešto o tom mestu. Informaciju koja je nekome nedostajala, a koja je želeo da sazna po svaku cenu. Neko koju je najpre iskoristio, služeći se prividnom opasnošću koja se nadvila nad njenim životom, istovremeno lažirajući prijateljstvo sa njenim mužem. Potom ju je prevario, samo sa jednim ciljem, da ona postane mamac pomoću kojeg bi uhvatio ispovednika. Eto zašto je sišao u onaj tunel zajedno s njom. Sandra se okrete i ugleda ga, okruženog grupom vernika. Šalber ju je posmatrao držeći se na distanci. Nije više imao razloga da se krije. Ona stavi ruku na futrolu sakrivenu ispod dukserice da bi mu dala do znanja da neće tolerisati nikakav rizičan pokret. Raširio je ruke i lagano se približio sa neprijateljskim stavom. Šta hoćeš? Pretpostavljam da si već sve shvatila. Šta hoćeš? Ponovi ona grubo. Šalber pokaza pogledom na Hrista sudiju. Da se odbranim? Ti si pucao na mene. Gurnuo sam ikonicu ispod vrata hotelske sobe i namamio sam te ovamo jer sam hteo da dobijem Davidove fotografije. Međutim, kada mi je telefon zazvonio, shvatio sam da moram da reagujem ili bih sve izgubio. Improvizovao sam. Šta je moj muž otkrio u vezi sa ovim mestom? Ništa. Zato si se pretvarao da si mi spasao život. Zadobio si moje poverenje. Ispričao si izmišljotine o odnosu između tebe i mog muža. Odveo si me u krevet. Učinio si da poverujem da je ono osjećanje iskreno. Htela je da doda, ali to je preskočila. Sve to samo da bi došao u posjed slike sveštenika sa ožiljkom na slepočnici. Glumio sam, da, baš kao i ti. Shvatio sam da me lažeš, da mi nisi pokazala sve fotografije. Ja prepoznajem lažove. Sećaš se, postoji nekakav dogovor između tebe i sveštenika, je li tako? Nadaš se da će ti pomoći da dođeš do Davidovog ubice. Sandra je bila besna. Zato si me pratio, da vidiš da li ću ga opet sresti. Pratio sam te da bih te zaštitio. Prekini. Sandrin ton je bio odsečen. Na njenom licu, osim srčbe, videlo se i gađenje. Ne želim da slušam još laži. Jednu stvar ćeš, međutim, morati da saslušaš. Šalber je bio jednako grub s njom. Tvog muža ubio je ispovednik. Bila je potresena, ali nije htjela da mu dopusti da to vidi. Sada ti odgovara da mi to kažeš i misliš da ću poverovati. Nisi se pitala zašto je Vatikan u jednom trenutku odlučio da zabrani red ispovednika. Mora da je nešto veoma ozbiljno podstaklo papu da donese takvu odluku. Zar ne? Nešto što nikada nije otkriveno, neka vrsta kolateralnog efekta njihove aktivnosti.
Sandra ne reče ništa, ali se nadala da će Schalber nastaviti. Arhiv Penitentiarija Apostolika predstavlja mesto gde se zlo oduvek proučavalo i analiziralo, ali postoji pravilo po kojem svaki ispovednik ima pristup samo jednom delu dokumentacije, da bi se sačuvala tajnost, ali i zato što niko ne može da podnese spoznaju tolike izopačenosti. Svestan da ima potpunu Sandrinu pažnju, nastavi. Zanosili su se da će pravljenjem najveće moguće evidencije svih krivica moći da shvate kako se zlo manifestovalo kroz istoriju čovečanstva. Međutim, koliko god su se trudili da ga klasifikuju, da ga svrstaju u specifične kategorije, zlo je uspevalo da nađe načina da izbegne svaki obrazac, svaku mogućnost predviđanja. Uvek su postojale anomalije, sitna nesavršenstva koja su međutim mogla da budu ispravljena. Tako su se ispovednici od običnih istraživača i arhivara pretvorili u istražitelje, učestvujući direktno u procesu pravde. Najbolja pouka arhiva, od kojeg su ti sveštenici napravili riznicu, jeste da jedno zlo rađa drugo zlo. Ponekad se ponaša kao nezaustavljiva zaraza koja se širi među ljudima. Ali ispovednici nisu pomislili da bi, pošto su ljudi, taj proces mogao da zahvati i njih. Hoćeš da kažeš da ih je zlo vremenom zavelo? Schalber klimnu glavom. Ne može se živeti u bliskom kontaktu sa tako mračnom silom, a da se ne potone i ne potpadne pod njen uticaj. Razlog zašto je ispovednicima bilo onemogućeno da znaju sve o arhivu izgubio se kroz vekove. Schalber reče prijateljskim tonom. Razmisli, Sandra, ti si policajac, da li uvek uspevaš da ostaviš van svog života ono što vidiš na mestima zločina koje ispituješ fotoaparatom? Ili te nešto od toga bola, te patnje, tog zla, prati sve do kuće? Pada joj na pamet Davidova jarko-zelena kravata. Shvatila je da je Schalber mogao biti u pravu. Koliko si kolega videla da odustaju od posla, baš iz tog razloga? Koliko njih je prešlo na drugu stranu zakona? Agenti sa besprekornom karijerom odjednom dopuste da ih pokupi neki diler. Policajci kojima bi poverila život, koji zaboravljajući sopstvenu ulogu, divljački bio osumnjičenog sa izgovorom da žele da ga nateraju da progovori. Zloupotrebe moći. Korupcija. Ljudi su ti koji su se predali. Ljudi su shvatili da ne može ništa da se uradi. Koliko god se trudili da isprave greške, zlo je uvek pobeđivalo. Radi se o izuzecima. Znam, i ja sam pandur, ali to ne znači da ne može da se desi. Da li se dogodilo ispovednicima? Otac devok nije hteo da se pomiri sa tom idejom. Nastavio je tajno da regrutuje sveštenike. Bio je ubeđen da će uspeti da kontroliše situaciju, ali je tu naivnost platio životom. Zato ne znaš tačno ko je mogao da ubije Davida. Moglo bi da se radi i o svešteniku sa ožiljkom na slepočnici. Mogao bih ti reći da je tako, ali istina je da ne znam. Sandra ga pogleda pokušavajući da shvati da li je iskren. Potom se nasmeja i odmahnu glavom. Kakva glupača. Zamalo da ponovo nasednem. Ne veruješ mi? Gledala ga je s mržnjom. Koliko ja znam o tome. Možda si i ti ubio mog muža. Reče mu naglašavajući mog muža, kao da je htela da istakne razliku između njega i Davida, kao i mali značaj koji je za nju imala noć koju su proveli zajedno. Šta mogu da uradim da te ubedim u suprotno? Hoćeš li da ti pomognem da nađeš ubicu? Imam dovoljno ponuda, a pritom postoji i jednostavniji način. U redu. Koji? Pođi sa mnom. Postoji inspektor kojem verujem. Zove se Camuso. Ispričat ćemo mu sve i pustit ćemo da nam pomogne. Schalber nije uopšte odreagovao, ali zastade da razmisli. Naravno,
Zašto da ne? Idemo li odmah? Zašto da gubimo vreme? Ali korača ispred mene, dok ne izađemo odavde. Ako ćeš se tako osjećati mirnije, potom krete duž broda. Bazilika se ubrzo zatvarala i vernici su se okupljali ispred glavnog izlaza. Sandra je pratila Interpolovog agenta držeći se na nekoliko metara razdaljine. Ovaj se povremeno okretao da proveri gde je ona. Koračao je lagano da bi ga pratila bez teškoća. Brzo ga je opkolila manja grupa ljudi na ulazu. Sandra je ipak i dalje uspevala da ga drži na oku. Šalber se još jednom okrete prema njoj i pokaza joj da ne zavisi od njega. I Sandra se uvuče u gužvu. Videla je Šalberovu glavu kako štrči među ostalima. Potom neko ispred nje pade na zemlju. Začuše se glasovi. Oboreni se bunio i pitao koga je gurnuo. Sandra tada shvati šta se desilo i jedva se probijala. Nije mogla više da prepozna agentov potiljak. Gurajući se uporno, uspela je da prođe, našavši se ispred crkve. Pogleda unaokolo. Šalber je već bio nestao. 20 sati i 34 minuta. Samo jedan telefonski poziv podstakao je Kamilu Roku. Bez dokaza, bez činjenica. Konačno je znala ime. Astor Gojaš i to joj je bilo dovoljno. Hotel Exedra nalazi se na mestu gde je nekada bio trg Exedra, jer je nastao imitirajući polukružni oblik Dioklecijanovih termi, čim su se ruševinama nedaleko odatle turisti i dalje divili, a koji se od 50. godina zove Trg Republike. Ali Rimljani se nikada nisu navikli na promenu, pa su i dalje koristili stari naziv. Ispred luksuznog hotela bila je velika fontana, sa leve strane trga. Markusu je trebalo pola sata da od autoputa stigne do odredišta, nadajući se da će sresti Kamilu pre nego što učini nešto nepopravljivo. Još nije znao šta ga čeka. Nije uspeo da otkrije razlog smrti malog Filipa. Ovoga puta šapat drugog ispovednika nije bio tako jasan. Ti si dobar koliko i on. Ti si kao i on, rekao mu je Clemente. Ali to nije bila istina. Nikada mu nije bio problem da shvati gde se trenutno krije njegov prethodnik. Ali bio je siguran da ga posmatra, ocenjujući izdaleka svaki njegov pokret. Pojavit će se, reče. Bio je ubeđen da će se na kraju sresti i da će mu sve objasniti. Ušao je u hotel i prošao ispred portira sa cilindrom i uniformi. Svetlo kristalnih lustera odbijalo se od skupocenog mermera, nameštaj je bio raskošan. Zaustavio se u predvorju, kao bilo koji gost, pitajući se kako će uspeti da nađe Kamilu. Sa mesta gde se nalazio, video je da stiže mnogo mladih, elegantno obučenih. Markus se skloni. U tom momentu, dostavljač koji je nosio veliki paket sa crvenom mašnom, priđe recepciji. Ovo je za Astora Gojaša. Konsjež mu pokaza kadnu sale. Rođendanska zabava je na terasi. Markus je konačno shvatio značenje poklona koji je video u kući Kamile Roke, kao i kupovinu nove haljine. To je bio način da se uvuče u hotel, a da ne pada u oči. Vide da dostavljač staje u red zajedno sa drugim zvanicama ispred lifta koji je vodio direktno u potkrovlje. Dvojica snagatora, koja su ga pratila posle posete Kanestrarijevoj ordinaciji, sve do klinike, kontrolisala su ko se penje. Astor Gojaš bit će tu te večeri. Ipak sa tim merama bezbednosti bit će nemoguće približiti mu se. Ali misteriozni ispovednik dao je Kamili drugu mogućnost. Markus je morao da stigne u sobu 303 pre nje. Vrata hotela se otvoriše i uđe grupa ljudi praćena telohraniteljima. Okruživali su čoveka, ne mnogo visokog, starog oko 70 godina, prosede kose, potamnelog i izboranog lica, ledenih očiju.
Astor Gojaš. Markus pogleda oko sebe, plašeći se da će svakog trenutka videti Kamilu. Ali nje nije bilo. Gojaša otpratiše do drugog lifta. Kada se vrata zatvoriše, Markus je shvatio da mora brzo da reaguje. Uskoro će video kamere za nadzor primetiti njegovo prisustvo i obezbeđenje hotela. Diskretno će mu se približiti da proveri razloge zbog kojih je tu. Obratio se konsijeržu, tražeći sobu koju je rezervisao nešto ranije telefonom Bruna Martinija. Tražili su mu dokumenta i Markus pokaza lažni diplomatski pasoš sa grbom Vatikana koji mu je Clemente dao na početku obuke. Je li gospođa Kamila Roka već stigla? Konsijerž ga pogleda, ne znajući da li da mu da tu informaciju ili ne. Markus izdrža njegov pogled i na kraju ovaj samo reče da je gospođa stigla u svoju sobu, sat ranije. Za Markusa je to bilo dovoljno. Zahvalio mu se i uzeo elektronski ključ. Njegova soba je bila na drugom spratu. Uputio se prema drugom redu liftova, koji nisu nadgledali Gojaševi ljudi. Kada se našao u liftu, međutim pritisnu dugme za treći sprat. Vrata se otvoriše ka dugačkom hodniku. Pogledao je unaokolo, ali nije bilo telohranitelja na vidiku. Odmah mu se učinilo čudno. Čitajući brojeve, uputio se prema sobi 303. Skrenuo je iza ugla i prešao desetak metara, dok se nije našao ispred vrata. Niko od čuvara nije bio tu i to mu je bilo neobično. Možda je već unutra sa Gojašem. Na elektronskoj bravi bio je znak ne uznemiravati. Markus neodlučan šta da radi. Pokuca. Čekao je 20 sekundi, a onda je ženski glas pitao ko je. Obezbeđenje hotela. Izvinite što smetam, ali u vašoj sobi se uključio protivpožarni alarm. Brava škljocnu i vrata se otvoriše. Na veliko iznenađenje našao se pred plavokosom mladom devojkom. Bila je polunaga, ogrnuta čaršavom, zamagljenog pogleda. Zapalila sam cigaretu, nisam mislila da radim nešto loše, pravdala se. Ne brinite, ali moram da proverim. Ne čekajući poziv, pomeri je i uđe. To je bio apartman. Prva soba bila je dnevni boravak sa tamnim parketom na podu. Ispred ogromnog plazma televizora nalazio se mini bar, a u jednom uglu nagomilani pokloni. Markus pogleda oko sebe. Osim devojke, izgledalo je da nema nikoga. Gospodin Gojaš je ovde? U kupatilu je. Ako hoćete, pozvaću ga. Markus je ignorisao predlog i uputi se u sobu pored. Devojka ga je pratila iznervirana, zaboravljajući da zatvori vrata. Hej, gde ćete? Veliki neraspremljen krevet dominirao je prostorijom. Televizor je bio uključen i na ekranu su se smenjivali muzički spotovi. Odmah da ste izašli, viknu mu devojka. Markus joj stavi ruku na usta i pogleda je, da bi joj dao do znanja da nije trenutak da se buni. Izgledalo je da se smirila, ali sada je bila uplašena. Markus se približi vratima kupatila i pokaza ih devojci. Ona klimnu glavom. Gojaš je bio tu, unutra. Glasna muzika s televizora sprečavala ga je da čuje šta se dešava sa druge strane. Da li je naoružan? Devojka dade znak da nije. Markus je shvatio da je devojka glavni razlog zašto se vremešni špekulant privremeno oslobodio lične straže. Maleni poklon u vidu seksa, prerođendanske žurke. Spremao se da devojci kaže da ide, kada se okreta i ugleda Kamilu Roku, nepomičnu na pragu sobe. Pored njenih nogu bila je otvorena kutija nekog poklona. U rukama pištolj, u njenim očima preteći blesak mržnje. Instinktivno ispruži ruku, kao da hoće da je zaustavi. Devojka ispusti krik koji se izgubi među zaglušujućim notama rock pesme. Markus je gurnuo u stranu i devojka se povuče ugao kreveta, prestrašena.
Kamila je duboko disala da bi skupila snage. Astor Gojaš? Naravno, znala je da će se naći pred čovekom od oko 70 godina. Markus je pokušao da ostane smiren i pokušao da je navede da razmišlja. Znam tvoju priču, ali nećeš ništa rešiti na ovaj način. Žena primeti svetlo koje je prolazilo ispod vrata kupatila. Ko je tamo unutra? Uperila je pištolj u tom pravcu. Markus je bio svestan da će pucati čim se vrata budu otvorila. Saslušaj me. Misli na svoju ćerku. Kako se zove? Pokušavao je da odugovlači, da premesti pažnju na nešto što će u njoj izazvati neodlučnost, makar kolebanje. Ali Kamila mu nije odgovorila, pogled je i dalje bio prikovan za vrata. Ponovo je pokušao. Misli na svog muža. Ne možeš i ti da ih ostaviš same. U Kamilinim očima počeše da se pojavljuju prve suze. Filipo je bio izuzetan. Markus odluči da bude grub. Šta misliš da će se dogoditi kada povučeš oroz? Kako ćeš se osjećati posle toga? Ja ću ti reći, ništa se neće promeniti. Sve će ostati isto. Ne čekate nikakvo olakšanje. Svejedno će biti teško. I šta ćeš dobiti? Ne postoji drugi način da se osvetim. Markus je znao da je žena u pravu. Ne postoje dokazi koji povezuju Astora Gojaša i Kanestrarija sa Filipom. Jedini kost koju je našao na klinici uzeli su Gojaševi ljudi. Nikada neće biti pravde, reče smirenim glasom punim razumevanja, ispod kojeg je provejavala nit pomirenosti jer se plašio da neće moći da izbegne najgore. Osveta nije jedina mogućnost koja ti ostaje. Prepoznao je u njoj isti pogled kao kod Rafaela Altierija pre nego što je pucao u svog oca, pošto je oduvek sumnjao u njega. Istu odlučnost Pietra Cinija kada je Federiku Noniju presudio umjesto da ga prijavi. Zato je i ovoga puta sve bilo uzalud. Vrata kupatila će se otvoriti i Kamila će pritisnuti okidač. Ugledaše ručku koja se spušta. Svetlo u kupatilu se ugasi i vrata se otvoriše. Devojka vrisnu s kreveta. Meta se pojavi u okviru vrata. Nosio je beli bademantil. Pogledao je u cev pištolja sa iznenadnom nesigurnošću i njegove ledene oči se u trenutku rastopiše. Ali nije bio starac od 70 godina. Na vratima je stajao tinejdžer. U sobi su svi bili jednako zbunjeni i pogubljeni. Markus pogleda Kamilu, koja je fiksirala mladića. Gde je Astor Gojaš? On je odgovorio slabašnim glasom, ali niko nije uspeo da ga čuje. Gde je Astor Gojaš? Ponovi Kamila ljutito, mašući oružjem u njegovom pravcu. Dečko jedino reče. Ja sam. Ne, nisi ti, odgovori ona, kao da nije želela da veruje očigledno. Onda, možda moj deda, gore je moja rođendanska žurka. On je sada tamo. Kamila je uvidela grešku i pomela se. Markus to iskoristi da joj se približi i stavi ruku na pištolj sve dok ga lagano nije spustila. Ženine utučene oči spustiše se zajedno s oružjem. Idemo, reče joj. Ovde više nemamo šta da tražimo. Nećeš valjda ubiti dečaka samo zato što je njegov deda iz nekog nepoznatog razloga umešan u smrt tvoga sina. Nema čak ni vrednost osvete, to bi bila bezrazložna okrutnost. A ja znam da nisi sposobna za to. Kamila razmisli o tome, spremala se da ga posluša kada se odjednom zaustavi. Nešto je primetila. Markus je pratio njen pogled i vide da je ponovo posmatrala mladića. Fiksirala je dekolte na bademantilu, tačno u visini grudi. Približi mu se, a on ustuknu, našavši se leđima uza zid. Kamila nežno pomeri ivice frotira, otkrivajući veliki ožiljak koji je imao na grudima. Markusa obuze uznemirenost, zaustavivši mu dah. Gospode Bože, šta su uradili?
Unuk Astora Goeša, 3 godine ranije bio je isti godina kao Filippo Rocca. Alberto Canestrari bio je hirurg. Ubio je po narudžbini da bi obezbedio srce. Ali Kamila nije mogla znati tu istinu, reče Markus u sebi. Ipak nešto u njoj, nekakav predosećaj, majčinski instinkt, šesto čulo, nateralo ju je da načini taj pokret, iako je izgledalo da nije u potpunosti shvatala razlog. Stavila je ruku na grudi dečaka koji joj to dopusti. Ostade da sluša pravilne otkucaje stranog organa, zvuk koji je poticao sa nekog drugog mesta, iz nekog drugog života. Kamila i mladić su se gledali. U dubini njegovih očiju, ta majka tražila je svetlo koje će reći da je tu i njen sin, ili možda otkriće da i Filippo na neki način može videti u tom trenutku. Markus to nije znao, ali je shvatio da je jedini dokaz koji bi mogao da poveže starog Astora Goeša sa Filipovom smrću, bio zatvoren u grudima unuka. Biće dovoljna biopsija na srcu i poređenje DNK sa Filipovom porodicom da bi ga optužili i osudili. Ali Markus nije bio siguran da će pravda ovoga puta imati utešnu funkciju za tu jadnu majku u mukama. Bol mora da je bio užasan, zato odluči da ćuti. Hteo je samo da odvede Kamilu iz te sobe. Žena je imala drugo dete za koje je morala da se brine. Skupio je hrabrosti da prekine kontakt između nje i mladog Goeša. Uze je za ramena sa namerom da je odvede prema izlazu. Kamila se pozdravi, lagano odvajajući dlan od grudi mladića, kao u posljednjem oproštajnom milovanju. Potom pođe prema vratima zajedno sa Markusom. Pređoše hodnik hotela upućeni prema liftu. Neočekivano Kamila se okrete prema svom spasiocu i učini joj se da ga vidi po prvi put. Ja te znam. Ti si sveštenik, je li tako? Markus je bio zbunjen i nije uspeo da odgovori, samo klimnu glavom očekujući ostatak. On mi je govorio o tebi, nastavi žena. I Markus shvati da misli na tajanstvenog ispovednika i pusti je da nastavi. Pre nedelju dana, telefonom me je obavestio da ću te sresti ovde. Kamila sagnu glavu i pogleda ga sa čudnim izrazom. Činilo se da se plaši za njega. Tražio mi je da ti kažem da ćete se sresti tamo gde je sve počelo. Ali ovoga puta morat ćeš da tražiš đavola.